Sad je vaša korelacija duše sa maticom čovečanstva, budućnosti 5%. Mnogi su prihvatili, odmah počeli iznutra da se menjaju i to. To je pravi lek. Ova nauka je leči kroz pravu informaciju. To je vrhunac. Ne dira krivo, ne seče, ne reže, ne vadi ništa. Istapa kamenje ako treba, rastapa tumore. Ali ako čovjek prihvati, ako ne prihvati ničko ništa. Ima pravo da se muči. A SPS vam se popio na 35% sa 30. Čestito. Na vama je izbor. Nema što je napolje da predlađem ka stolu. Ne izlazimo napolje. Znači, sedimo. Znači. Prava istina, nauka je prava istina. A Isus je rekao jednom prilikom, upoznajte istinu i ona će vas osloboditi. Pa, Isus je govorio da treba pre svega imati veru u Boga, da bismo se bez veru Boga ne može. Isus je primio 10 ljudi od lepre bolesti, znate šta je lepre? Ono teška košna bolesti. Svih 10 je izličio, ali kod 9 se vratilo. Samo kod jednog se nije vratilo. Zašto? Ima veliku veru u Boga, imalo, ovi nisu imali. I zato se vratio. I vera u sebe da promeni sve. I lekar ne može nikog izlečiti ako pacijent neće. Možete se človit na glavi što kaže, ovo neće, ne mora. Svako ima svoje, znate zašto. Nekom je suđen da se propati, promuči da bi se izlečio. Svaka bolest je prilika za napredovanje, to je suočavanje sa... Bolest služi da bi napredovanje. Sa svojim senkom, sa svojim greškama i prilika da se... Nek uči na lakši, uči na teži način. To je to, vidite sada što je. Ajde, ja završim studiju dijagnostike karte. 1995. godine Lazarev je došao u Beograd, jedan simpozijum napravio, gde su ljudi kao općini tražili neku novu informaciju. I on je na tom seminaru kod nas u Beogradu objasnio je čak ovo što smo pričali o dijagnostici karte. Tražio je šta je to što se prenosi preko informacijne polje. I onda je, pošto ima tu knjigu napisane, tražio preko posebnog vrsta oblika automatskog pisanja, skeniranja slika, pronašao vlakna tu strukturu koja izuzetno agresivno deluje na njega. I onda je to rekao, to je ono što se nešto nasledno nosi sa kolena na koleno. Pronašao je to. I onda je posle krenuli su knjige, koliko je preko 20 knjiga je napisao. 33. To je prva knjiga koja je bila sa aspekta ruske tehnologije, ali paralelno sa tim postoji NASA, jedna lepa žena, zgodna žena, pametna žena, Barbara Brennan, koja govori ruke koje leče. Čitali ste noge, fantastična je knjiga i mi smo napravili komparaciju jedne tehnologije i druge. Razgovarali smo i sa radnikom Šarcem Ture, ja sam se bavio akademičkom medicinom, ali moji pravci su otišli dalje, on je nastavljao i dalje se družimo i kažem, najlepše kad odemo u Čelarevo, pivo iz Borića, nije pasterizamo, tri mala piva i kad mi razvezemo, idemo i pričaju. Simulacija. I ružiće ti slova i postoje. Dobro, sada ćemo da napravimo nešto ovako malo. Da li imate papir i olovke? Pripremite se, uzmite vaš datum rođenja i napišete na papiru ovo datum rođenja. Malo da se malo praktično dodavljamo, da se on teoriju teoriju. Vama da damo, Iris, vama da damo. Ne, gospođo, sad ćete kod vas. Napišite datum vaš datum rođenja, pa ćete papira. Pričali ste kao i ja. Sada, izaberite sve broje u datumu rođenja. Izaberite, i ako je dvocifra broj, opet izaberite ta dva dvocifra broja i izvedite na jedan. Molim? Napišite datum rođenja. I onda saberite broje u datumu rođenja. Sa godinom, sve. Dan, mesec, godina. Saberite to, svedite na prost broj.
Šta to znači? Ako dobili 23, 24, 2 i 3, 5, 2 i 4 i 6, svedite na prost broj. Ko zna ne mora da piše. Tako je. Tako je, tako je. Jeste svi sabrali? Yes. Dobro. Radit ćemo ovih 9 brojeva. 9 brojeva ćemo uzeti, to sa unutrašnjih, to su energije koje su u našoj unutrašnjosti. Vidite ovako. Ko ima broj 1, nek digne ruku. Ajde ustanite da vas vidim malo, ajde samo da vas vidim ovako, lakše mogu da vas skeniram. 2, 3, 4, dobro. Vidite ovako sad. To su jedinice koje govorimo od prilike nešto sa aspekta duše, sa naše unutrašnjosti. To su ljudi koji imaju zahvalito veliku energiju iz dubine duše. Kad se ona aktivira, ponekad kao lavina, kao onaj vulkan, ide napolje iz tog tela. Kako, na koji način, govore drugi brojevi koji se nalaze preko hrama i preko postupaka duše. Znači, činjenica da je te jedinice koje posjedujete s aspekta duše, to je krajnji izveden broj, imate strahovito veliku energiju, originalne ideje i ponekad one izvire kao lavina. Ako ne izvire kao lavina, onda je problem sa određenim bolestima. Problem je konkretno kardiovaskulne bolesti, pritisak, krvni pritisak. Ako se ta energija zadržava. Ako imate prvi broj 2, imate veliku moć upijenja, izdržite tu energiju, ne možete da eksponirate, onda stvara pritisak, hipertenzija, bap, i odemo. Ja sam bojka. Dobro. Sad to sam rekao, vi originalite. Te 24. Da li se neko ne slaže sa mojom konstatacijom? Ajde, no, otvoreno pričajmo. Da li se neko od vas ne slaže sa mojom konstatacijom? Ja ne bih rekao bolesti, ja bih rekao... Čekaj, si ti jedinica? Ne. Onda čutim. Dobro. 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 Idemo sada broj 2. Ko je broj 2? Vidite, ajde, ustavite malo da vas vidim, da vidim, da vas vidim. Vidim se da voću. Tako, da vidimo to gledam za lepotu. Zašto? Ako si ti imaš tako, onda imaš u datumu rođenja šesticu. Vrati imaš tu šestica, to ćemo da vidimo. Dobro, vas ćemo posediti, molim. Dobro, vidite, šta znači ta energija s aspekta vaše duše? To znači da vi karakterno se gledate ljude oko sebe. Koga volite, volite. Koga ne volite, skloni mi se s očiju da te ne gleda, da te ne gleda. Nije tako. Nije tako? Kod mene nije tako. Odlično, odlično, odlično. Dobro. Ja prihvatam takav kakav jesam. Da, evo. Da li se neko ne slaži sa vašom mojom konstatacijom, gospodin se ne slaži, sve ćemo da govorimo, sve ćemo udariti ceo datume. Da vidimo. Da li se vi slažete? Slažete. Kažite vaš datum. Ja sam fleksibilan. Ja sam fleksibilan. Fleksibilan, da, da bi smo već pričali. Kažite vaš datum rođenja. Moj. Da. 10.3.1942. Deseti treći, 1942. Da. Da. Dobro. Vi karakterno se gledate ljude oko sebe, koga volite, volite, koga ne volite, ne volite. Vidite zašto? Vi imate jedan osjećaj, osjećate ljude oko sebe, vi kao čovjek osjećate ljude koji lažu. I samo ga posmatra i kaže, to pričeš da ne lažeš. Vidite, nosite genetiku nasljedne osobine, ali voli da se titra oko vas, da se igra oko vas. Sve što ste postigli u životu, za sve ste morali da zasučite rukave, ništa vama nije palo s neba. Kad ste išli u školu, morate da učite da je dobro dobro ocjenjeno. Kad ste da zavedete koji titul, morate da zavedete koji titul je. Suviše ste znatiželjni, volite da budete u nosu da je treba ili ne treba, a direktni ste u svojim namjerama. Ovdje treba nešto se vidjeti. Šali se, ja oprostite, ovdje treba. Da li ste malo sada fleksibilni? Kako? Da sam zadovoljno. Zadovoljno je fleksibilni, ali šta je nije? Ja se zahvaljujem, mislim, ali... Nema problema. 10%. Slažimo ima se. Ima elemenata 50%. Slažimo se. Poštujem, svaka čast. Idemo dalje. Pa malo da se malo se družimo. Ako ne samo pričamo, sve izdela ovo, ono, ljudi su željni, emocije, ljubave, otvaranje. Idemo, da kažemo trojka. Da vidimo ko su trojke.
Opa! Ostanite, ostanite malo, ostanite malo da vas vidim. Ustani dečko. Odlično. Šta ću da kažem za ove trojke? Trojka u duši, ona označava emotivnu osobu. Emotivnu osobu. Vi ste izuzetno osjetljive osobe u vašoj duši. Osjetljivi ste na nagre, grube, pokrete. Kada ste u društvu, može da budete strahovito dobri zabavljači. A kad ne može da se eksponirate u društvu, onda se zatvorate i onda ste tužni. To su osobe koje su u stanju da zaplaču. Neke pokazuju svoje suze, a neke ne pokazuju svoje suze. A kada ste napunjeni sa emocijama sve, onda ste pravi virtuozi, pravi žongleri, druženja, komunikacije itd. To govorim samo sa aspektom, je samo deo. Vidite, samo deo informacije. Što ja radim? Kada kupim informacija, kao pravi umetnik slikar, on napravi kroki informaciju. Kada je na prazno platno nanosi određen element, napravi kroki sliku. Ja sam pravim samo kroki sliku, to je daleko do nepravedne uloge. Jer nema vremena sad da svoj nosio svakog da radi. To što sam rekao, da li se neko ne slaže sa mojom konstatacijom? Ja se slažem. Odlično. I sve to što si rekao, jer ja sam bila tipično takva u nekoj svojoj prvoj polovini života. Da. U drugoj, kad sam se malo probudila, počeo se menjam, znači, pročistila sam emocije i više ne reagujem, ali sam bila takva. Odlično, odlično, odlično. Idemo sada na broj četiri. Ko je broj četiri? Udite ruku. Ustanete, ustanete, vas vidim, ustanete. Lepele, potekle, aktivnosti, ima tu i šestica u datumu rođenja. Dobro, sedimo, molim vas, dobro. Vidite ovako. Ja ovo često kažem, to su ljudi rođeni u pogrešno vreme na pogrešno mesto. To, kako sada to, kažem, kako sada to, to su izuzetno principalni karaktere ljudi. Takve ljude je teško naći. Zašto? Te četvorki, kad vam obećaju nešto, budite sigurni da će težiti da to ispune. Korektni su. Ali isto tako dolazi kod njih razočarenje, jer te četvorke koje su obećale da će ispuniti nešto, očekuju od drugih ljudi kad im kažu da to trebaju oni da odrade. Ali malo crvac. Malo crvac. Znači, nije baš to tako. Ali kaže, kod njih osnovna komponenta krok i skice je principelnost, njihova principelnost i praktičnost. Praktičnost, u duši praktičnost. One uvijek nose ideju praktičnosti šta će da odrade. Ako je skopčano sa drugim četvorkama, onda su to jako dobri majstori, praktičari, što oko vidi, ruka stvori. To je to. Da li se neko ne slaže sa mojom konstatacijom? Samo da pitam, je to asocijacija sa Saturnom? To je planet trgosa Saturna, smo rekli Saturn kao zbog... Ne, pitam. Jeste zbog sagledavanja, logičnog sagledavanja. To dubina je sasvim drugačija. Da. Kažite. Željko, ja se slažem sa onom strojkom kako si me opisao, ali osjećam ja ovu četvorku imam 100% u sebi. Šta je sad za to? To znači da vidi, da se baviš duhovnim stvari. To znači da sve što radiš ovdje u duhovnim stvari ide otečeno kroz tebe. Moraš da zaslučiš i rukave, i rukave, i ruke, i noge mentalnim putem da bi došao do toga. To dobijaš, ti, šta, u stvari šta ti radiš? Ti dobijaš duhovnost kroz praktičnost. Praktično možeš da duhovnost kroz praktičnost. I ja nemam urana dole u duši, to je ludilo, evo. Ludilo da se umiš kad odeš u flešu, izgubi se pa da se vrati. Onda moraš da ima ženu koja će te držati dole na dole, znači ne da odletiš, onda leti, ti letiš, i ko balogi nema se. Znaš, to je tako ovaj, to je kod tebe izrasena duhovnost. Samo se posveti duhovnosti, znaš da smo radili tvoj vibratorni kod sad ne radimo, taj vibratorni kod sa tobom, ti se baviš duhovnim stvarima i trebaš te da radiš. Ali kažem, to je otežano u jednom početnom stanju dok se počinje, počne svetlost da se pojavlja. Kad počne pojavljuje svetlost, kad se sve svetlost, nema potrebe, nema četvorke, onda se plamena pra iska koja egzistira na nebu, silazi dole u telo i onda se vleče plamena pravacu na nebu. To je ezoterijska astrologija priča. Ja pravim komparaciju.
Znaš, to je to. A imaš neki savjet na mene? Nastavi tako kao što se krelo i da se ti jesi dobro radiš. Deset. Dobro, svi duhovnosti, svi genijala. Imaš svoju originala, svoju svoju crtu. Znaš, a to je dobro. Da, baš tako. Da, ima svoju crtu, da, razumeo se. Kažite sada, ovaj, da li se neko još ne slaže sa četvorkom, idem dalje. Idemo dalje. Dobro. Ko ima broj 5? U krajnjem broju, da vidimo. Ajde, ustanite da vas vidimo, ustanite malo tako da vas vidimo. Odlično. Koliko vas ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Venera kroz 5. Sedme, sedme, ističan broj, ističan broj. Vidite ovako, ljudi koji imaju krajnji broj 5, kakve su to osobe? Da li je neko čitao Šolakov Tihi don? Da. Pogledajte, on je fjuk vetra. Kad kroz ono stepu, kad jaše ono konja, ono stepu, ono tako. E tako je njima, vama petica na duša. Pokretne. Stalno je u pokretu. Po mitologiji, vaš planetni nosač je Merkur, glasni Boga. Petica će sve dati osim jedne stvari. Ne da svoju slobodu. Jer tad ne može biti glasni Boga. To znači, u bračnoj vezi, petica. Ona sve će da odradi što treba, ali ona teži da ima slobodu. Kad osjeća ono fiju vetra, ode ona za vetru. Pusti je, vratit će se. Pusti ga, vratit će se. To su ljudi koji sanjaju, imaju snove. Svi vi sanjate, imate snove. Ponekad ne možete da protumačite snove, a nekad možete. Koristite ono što sam vodao jednu malu tajnicu, kad vam se udoće san, a ne možete da ga protumačite. Vratite ga, zadržite ga da ne padne u vodu, u podsvijest, zadržite se, da to postoji, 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 da to postoji. I onda analizirate to. Zapamtite, kad god ste dobili dobru informaciju vama peticama, pošto se glasnici, glasnici fjuk vetra, kada se ukaže, kada dobro odradite, ako ste dobili neko preko intuicije, dobili ste neko vodstvo, ne znate ko vam je dao, da li je to Bog, da li je to životna sila, neki vanzemaljci, nije ni bitno. Nemojte se opterećivati, postoje ljudi koji će to da rešavaju. A na vašem nivou, pothvalite sve to. Ljubim ja moju dušu, ljubim moju pametnu glavu koja je to sve izmislila i smisla, ljubim ja najbolji svetlo što mi daje život, ljubav u meni, ljubav oko mene. Šta ste uradili? Nemojte ste mali ritual ljubavi, harmonija. Kad ste u harmoniji, kad smo rekao da se sve ono dešava što su svi oni predavači pričali i što si ti isto rekao, kad ste vi u miru, kad ste u harmoniji, kada se čula utihnu, kada uđete introspektivno stanje svesti, dođete do tog organa i pričate mu telepatski, pa ste organ vam priča, čelija može da vam priča, može da priča i dobijete određen odgovor. To vi možete da uradite, jer ste vi petice. Malo sam malo više.